Imamo mnogo simbola u ovoj pesmi, najčešće autor i izvođač neće da daju tu emociju tako lako nama i zato sam i rekla da sluša kako ko ume i kako ko zna, jel ostaješ pri tome da emocija tvoja ostaje tvoja? Pa da, mislim, ova pesma je možda dobila neko drugo značenje u jednom periodu, od tog trenutka kad je nastala. Ne znam sad tačno šta sam ja osjećala dok sam to pisala, iskreno, možda se to i desilo, ajde, kao da, ne znam, ja više kao muziku i melodiju gledam kroz emociju nego tekst, iskreno. Ali nešto mi se izdešavalo u životu, tako da posle toga je definitivno neku emociju tu dodatno probudilo u meni, što vidim da su se malo i ljudi, kad vidim šta snimaju na TikToku, malo su se sa tim povezali, onako, slična emocija. Tako da to mi je dobro. Moje more, moje more.